Hej ljudi, oproste, ovdje je LPS Antonija, ovaj Q&A 2. Ok, hajde da počnemo. Piše LPS Katarina BFF. Naravno. Sad LPS Nadaša, čitaj pažljivo. Jednog jutra ustaješ sa njima, udaraš glavom od policu i padaju tvoji LPS-i, ti sa njima i nestaješ sa njima. Gdje bi nestali ili gdje bi nestali, svejedno gdje. Ja ću sad govoriti gdje, zato što znam srpski. Pa sigurno bi nestali u raju zajedno sa... Ne, ja bi nestala u raju zajedno. Znači, ja bi umrla, ali oni bi samo otišli sa mnom. Ne bi oni bili živi niti ništa. Reče LPS Queen. Pitanje je sljedeći put, valjda na ovaj misliš? Prvo, koliko imaš LPS-a? Nemoj mi se, molim vas, nikome se nemojte rugat, ali ja imam tek 2. Zašto sam tek počela s LPS tubom, imala sam 4. Jednu sam ponijela u školu pa sam je izgubila jer su me neke ukrale, ne znam. I jednog, penny link sam imala i onda sam se igrala na balkonu sa Vinijem i on mi je dolepao i sad imam ta 2. A mama će naručiti još puno paketa pa ćemo otvarati zajedno s vama, imat ćemo više. Da, odnosno imat ću ja više. 2. Kako ti se zovu LPS-i? Pa ona... Ok, za Srbine ona smeća kuca ili brown kuca, znači smeći pas se zove Antonella, a ovo je Antonija, to je moja maskota. Ok, 3, je li ovo jedini kanal koji imaš? Ne, zapravo je, ali sam imala još jedan, tad sam se imala sa glupim lutkama, ali sad još više nemam, jer kad sam to snimala, imala sam samo jednog pretplatnika i nisam dobivala nikakve obavijesti ni bla. I više volim LPS nego te glupe barbike. I 4. Jesi li napravila kakvih stvarčica za LPS-e? Pa pravila sam onaj video how to make LPS book ili kako napraviti LPS knjigu, pa sam napravila to. Ja samo radim knjige. Ili nekad stolove. Tako, napravila sam takvih stvarčica. Pa eto ljudi, to je, koliko je bilo pitanja? 1, 2, plus 4, 6 pitanja. Ok, pa pišite mi još pitanja za sljedeću epizodu. Q&A i bok. Sad ću vam pokazati ta pitanja. Vidite. Ok, pa... Tako još. Bok!